Hvala, poželeo sam da ponovimo uspeh iz prošle godine, da osvojimo titulu, samo bih ovaj put želeo da to bude dupla kruna. Pa dobro, s obzirom da je prvi dan, bili smo već par puta ovde, Hotel Palisad i njihovi tereni, zaista fenomenalni za ovu mini pauzu reprezentativnu, tako da nadam se da ćemo kao i prošlih puta posle pauze da se vratimo na pobednički kolosek. Ovde, kao i uvek, kao i prošle godine, atmosfera zaista fenomenalna, tako da nadam se da će tako i ostati. Jeste, kažem, nadam se da ćemo nastaviti taj pobednički niz, iako ove mini pauze reprezentativne znaju da budu opasne nekad za ekipe, posebno one koje su u pobedničkim serijama kao što smo mi. Ali kažem, razmišljamo, pripremamo se i nadam se da će sve da bude kako smo i zamislili.